Ćao narode, dobrodošli u još jedan novi video. Za sve one koji me ne znaju, moje ime je Mirka. Znam da sam vam u prethodnom videu obećala da sledi neki onako lagani meksički recept. Međutim, na osnovu često postavljenog pitanja, ipak sam rešila da sa vama danas podelim moje iskustvo u promeni mesta boravka, odnosno u selitbi u drugu zemlju i u mom slučaju na drugi kontinent. Kao što sam i ranije pominjala, ja sam odlučila da se preselim u Meksiko zato što je i moj suprug odavde. Dakle, kada smo rešili da se venčamo, mi smo razgovarali i na osnovu različitih faktora odlučili smo da ja dođem da živim u Meksiko, a ne on u Srbiju. Kada sam ja to odlučila, imala sam 21 godinu, a trebalo da se preselim kada napunim 22 godine posle našeg venčanja. Pri samom dolasku u Meksiko, ono što je meni nekako najteže palo jeste ta promena dinamike moje svakodnevnice. Dakle, dok sam živela u Srbiji, ja sam imala određen životni stil, da kažem. Bila sam jako aktivna i studirala sam i radila sam čak i više stvari u isto vreme i nekako moji dani su bili jako ispunjeni različitim aktivnostima. Pri mom dolasku u Meksiko moje životne navike se drastično menjaju. Ja još uvek nisam počela da radim prvih nekoliko meseci, zapravo nisam radila i tih prvih nekoliko meseci i smatram najtežima, jer u sam taj proces prilagođavanja, kako nisam sebi odmah nametnula neke obaveze, jer sam smatrala da je možda tako bolje, da bih mogla da se usresredim na učenje jezika, na prilagođavanje, na sam ambijent. Vrlo brzo sam shvatila da je to bila greška i da sam ipak trebala odmah da nađem aktivnosti koje moju promenu, dakle, neće učiniti tako drastičnom. Dakle, ja dolazim u Meksiko i nisam imala ni posao, ni prijatelje. Jako velika olakšavajuća okolnost je to što sam ipak imala nekoga svog tu. Moj suprug i njegova porodica su mi značajno olakšali sam taj početak u prilagođavanja. Jednostavno, mislim da je lakše kad imate nekog koji je iz tog mesta i ko će vam objasniti gde se šta nalazi, gde je bolje kupovati šta, upoznaće vas sa ljudima i slično. To je bila neka olakšavajuća okolnost, a otežavajuća okolnost je bila ta što, dakle, nisam sebi nametnula nikakve obaveze u prvih nekoliko meseci. Kada nemate nikakve obaveze, vi vrlo često dođete u situaciju da se osjećate da vaš dan ne ispunjava ništa, gotovo ništa, i da nemate neke ciljeve, da kažem, neke male sitne ciljeve koje treba da postoje na svakodnevnom nivou. Bar sam se ja tako osjećala, verovatno jer sam već stekla tu neku naviku da budem aktivna. To mi je još teže palo jer ovde, kao i u većini, ja mislim, drugih zemalja, osim na Balkanu, ljudi jako puno rade, čitave nedelje se radi, mada Meksikanci su malo slični nama, pa oni tako tokom vikenda, već od četvrtka, kreću viđenja sa prijateljima i taj neki bujni socijalni život. Tako da sa te strane je bilo dobro, ali sa druge strane, od ponedeljka do četvrtka uveče, bukvalno svi rade, jako su velike distance i radi se od ujutru do uveče. Gotovo svi rade zapravo od ujutru do uveče ili od 9 do 6 i jednostavno ne postoji neko vreme za viđenje u toku radne nedelje. Tako da, ukoliko vi nemate drugih obaveza ili, ne znam, nemate decu koju ćete da vodite po školama i da se zanimate sa njima, to verovatno bi svakoj osobi palo teško da se ne socijalizuje tokom gotovo čitave nedelje. Moj neki osnovni problem je bio taj što sam totalno promenila navike u svojoj svakodnevnici. Kada sam živela u Srbiji, takođe puno sam šetala, bila sam i fizički aktivna u ostalom, a ovde nekako, ako ćete da šetate, morate da idete, pošto su jako je toplo, jako je sunčano sve vreme, i onda morate da idete ili rano ujutru ili kasno uveče, i bukvalno morate da idete sa ciljem da ćete da šetate. Nije kao tamo da krenete negde peške, pošto sam ja živjela u malom gradu i bukvalno sam mogla svuda da odem peške. Ovde nije
jednostavno ne postoji ta mogućnost. Udaljenosti su jako velike od jedne tačke do druge tačke i svuda morate da se krećete autom i to je isto uticalo na mene. Još jedna stvar na koju sam se onako malo teže navikla jeste hrana. Bukvalno prvih 5-6 meseci sam se stalno razboljevala. Kažu da jednostavno u svakoj zemlji postoje drugačije bakterije i taj mikrosvet i onda organizmu treba vremena da se navikne. A pored toga, Meksikanci konstantno jedu čili, dakle stalno se jede jako ljuta hrana i bukvalno vas ne obaveste da će to biti onako baš ljuto. Često mi se dešavalo u početku da se prevarim pa probam hranu pre nego što pitam da li je ljuto u restoranima ili kad odemo kod nekih prijatelja. I onda bukvalno prvo počne da gori iz usta i onda voda i tako završiš na kraju da ne pojedeš skoro ništa. Ali s vremenom sam naučila da prvo najavim da ja ne jedem toliko ljuto. Jedem naravno, ali malo u granicama normale. I pitam uvek ili naglasim u restoranima da mi spreme porciju bez čilija. I treća neka stvar na koju sam se teško isto navikla u početku i nisam znala šta je, jeste velika nadmorska visina. Ja sam živjela na 100 metara nadmorske visine, otprilike, tokom skoro čitavog svog života. I onda sam došla ovde gde je nadmorska visina nekih 1800 metara, tako nešto, bukvalno kao na planini. Prvih možda mesec dana stalno sam se osjećala umorna i da, kao da mi fali vazduha kad dišem i mislila sam da nešto nije u redu sa mnom i onda mi je neko ko nije odavde isto rekao da ima isti problem i da je to u stvari zbog velike nadmorske visine, da nema dovoljno kiselnika. Naravno, ljudi koji žive tu čitavog života nemaju taj osjećaj, ali ukoliko se napravi tako velika razlika, to su normalne reakcije organizma. I sledeća neka stvar koja mi je bila otežavajuća okolnost jeste jezik koji ja nisam baš dobro pričala kada sam došla. Dakle, mogla sam, već sam bila počela da učim i onda sam mogla nešto da složim onako neke prostije rečenice. Znala sam da se snađem, da pitam za neke stvari i slično tome. Ali kada ljudi počnu onako brzo da pričaju, ja bukvalno ništa nisam razumela. Ono, znate, onaj osjećaj kad odete negde gde ne razumete jezik i ono, samo čujete buku, ne razumete šta, recimo kada odete na neko javno mesto, samo čujete buku, ne razumete ni jednu reč zbog toga što se brzo priča. U početku nisam imala tako veliki broj prijatelja, a sa druge strane, kada sam bila pozvana na razne događaje ili na druženje sa ljudima, uvek u početku su ljudi sa mnom pričali onako na engleskom, trudili se da ih razumem. U jednom trenutku krenu su i da pričaju na španskom i ono kad krenu da se opuštaju i zaborave bukvalno na mene. I onda je moj suprug morao da mi prevodi neke stvari, pola nisam razumela. Ali dobro, trudila sam se da ostanem tu da komuniciram kako bi što bolje naučila španski jezik. To bi bilo to. To su neke stvari, ta promjena životnog stila, promjena ishrane, jezik i otprilike to su neke stvari koje su mi sada ostale u sećanju i koje su mi stvarale neku prepreku u početku. Sada kada pričam o njima možda ne deluje ništa tako strašno, međutim u to vreme naravno da je bilo teško dok se nisam privikla malo i zapravo možda neki godinu, dve nisam imala taj osjećaj da sam ja ovde kod kuće. Već je to došlo nekako kasnije i kažu da je to normalno. Neki ljudi možda čak i duže vremena provedu da bi došli do te senzacije da u toj drugoj zemlji je njihova kuća sada. Inspirisala sam se da snimam ovaj video jer na prvom mestu dosta ljudi me pita, posebno oni koji planiraju da odu da žive u neku drugu zemlju, a sa druge strane, i zbog čitave ove situacije oko karantina, eto ja kao i mnogi drugi ljudi verovatno sam iskusila nešto slično pri promeni države u kojoj živimo. Verovatno mnogi ljudi koji su otišli u drugu zemlju da žive zbog fakulteta, dakle na razmenu neku studenata ili zbog posla,
Sigurno da imaju drugačije iskustvo i to je u potpunosti razumljivo, jer su oni odmah počeli da rade, počeli su da se socijalizuju sa ljudima oko sebe. Međutim, sigurno je da su sa druge strane imali i neke drugačije otežavajuće okolnosti. Ako ste vi jedni od njih, obavezno mi ostavite u komentarima vaše iskustvo. Nadam se da vam se ovaj video dopao i nadam se da sam uspela da pomognem nekome ko se nalazi u sličnoj situaciji kao ja. Eto, čisto da shvati da nije sam u tome, da se svima otprilike dešava isto ili slično i na kraju krajeva da je samo potrebno da damo sebi vremena i da će sve doći na svoje mesto i sigurno ćete se naviknuti gde god da odete, samo je potrebno dovoljno vremena. Hvala što ste odgledali video do kraja i vidimo se u narednom videu. Ćao!